Dobro jutro iz Novog Sada. Evo, kada pričamo o pirotehničkim sredstvima, ne možemo a da ne spomenemo koliko se naše životinje boje zvuka petardi. Zbog toga ovog jutra pričamo sa veterinarom Vladimirom Ćurčićem o tome kako bismo možda mogli da zaštitimo svoje kućne ljubimce od ovog perioda kada svi znamo koliko zna da puca neprijatno i nama ljudima, a pogotovo njima koji imaju razvijeniji sluh od nas. Pa da nam evo kažete šta je ono što bismo mi mogli da uradimo? Pa evo ovako, ja bih podelio taj proces samo u dva dela. Prvo, šta možemo da uradimo da bismo se pripremili ako krenemo na vreme? Prvo, ako imate psa i ako on na bilo koji način uplašeno odreaguje na grmljavine, na pucanje ili tako dalje, veoma je važno da mu ne dajete pozitivni feedback. Znači, ako vi tog trenutka pomazite, zagrlite, stavite u krilo, to je njemu znak, jeste, zaista je strašno, treba da se plašiš, i onda mi ulazimo u jednu spiralu gde se oni plaše sve više i više i više. Znači, bolje ne. Znači, bolje ignorisati i svojim ignorisanjem pokazati psu da to u stvari nije ništa važno. Ako ga pripremamo za to, sada svi imamo računare, možemo da pustimo zvuk i grmljavine i tako dalje, ili petardi čak. Ideja je vezati tu senzaciju sa nečim pozitivnim, recimo sa hranjenjem. Pa tako, ako imate vremena, a to sad, Boga mi, treba jedno mesec, dva, svaki put kada hranite psa, znači krenite i pustite zvuk petardi, ali tiho. I svaki put malo glasnije. Koliko glasno? Onoliko da vidite da se njegove uši nisu pomerili, da on prosto nije odreagovao. I prosto na taj način to pucanje vezujete sa nekom pozitivnom senzacijom kao što je hranjenje i on će se prosto navići i smatrati da je to normalno i da nije strašno. A šta sa onim psima koji nisu naviknuti? Znamo koliko znaju loše da reaguju i ovo je period godine kada često i pobegnu od gazda, pa znamo koliko se traže psi. Jeste, jeste. E, ako se nismo pripremili, šta nam je onda činiti? Prvo bi ja rekao da je najvažnije da pas bude čipovan. Jer ako je čipovan i slučajno pobegne, lakše ćemo ga naći, lakše ćemo ga vratiti vlasniku. Drugo, kada već krene i kada znamo da ćemo očekivati pucanje oko nove godine, za Božić i tako dalje, prvo, zgodno je psu obezbediti neko mesto gde će se on osjećati bezbedan. Da li je to neka kutija, ako je on veći, da li je to ispod kreveta, da li je to u kupatilu. Znači, on će sam sebi naći neko mesto gde će se sakriti i tu će se osjećati siguran. Ne treba ga vaditi odatle, ne treba insistirati na nekom načinu. Znači, ako je njemu tu dobro, i nama je dobro. Treće, kada je tako nešto glasno, možete pustiti malo glasniju muziku, prosto da on ne čuje toliko. Isto je važno, znači da što više možemo, ignorišemo sve to. Ne bi savjetovao da se životinje, kada je tako intenzivno pucanje i tako dalje, šetaju napolju, pogotovo ne bez povodca. Još jedna greška koja se pravi, recimo, kad mala deca šetaju velike pse, oni zapucaju, on povuče, pobegne, mogu oni da se povrede, a pas pobegne i tako dalje. Tako da, važno je obezbediti mu jedno bezbedno mesto gde on može da se skloni, gde se osjeća siguran i da nije ugrožen.